Dobrodošli u emisiju Modni magazin. Večeras se družimo sa... Ona je spisateljica, ćerka poznatog novinara Dimitrija Bjelice, udata za profesora Nebojšu Pajkića, sa kojim ima dvoje dece. Isidora Bjelica. Do sada ima više od 55 izdanih knjiga, novela, kratkih priča, scenarija i dobitnik je nagrada Najvoljenije žene 21. veka, Gala pisac i Zlatni bestseller. Poznato je da voli putovanja i istraživanja zanimljivih egzotičnih mesta. Jedna od njenih velikih ljubavi je moda. Njen modni fetiš suše širi po kojima je prepoznatljiva. Isidora se oprobala i kao modna kreatorka zajedno sa Draganom Grnčarski je predstavila svoju novu kolekciju ID Esoteric, na kojoj je specijalni gost bio Ruben Papin, poznati svetski ezoterik, kao i brojne poznate ličnosti. Kako je to izgledalo, procenite sami. Try and you will only come to this conclusion, love and marriage, love and marriage go together like a horse and carriage. Dad was told by mother, you can't have one, you can't have none, you can't have one without the other. Isidora, još jednom da vam poželim dobrodošlicu u emisiju Modni magazin. Dobro nam došli. Hvala, uživam uvek kad sam s vama. Gledalci su imali prilike evo sada da pogledaju jedan deo revije koja se održala 19. oktobra. Ono što mene zanima, da li je kolekcija nosiva? Pa koncept ID Esoterica, znači koji sam ja radila s Draganom Grnčarski, jeste da se napravi nešto večno, da kažem večno lepo, a u stvari da je jako nosivo. I to je bilo najveće iznenađenje, ali ne znam zašto su svi od nas očekivali da će biti nešto zanimljivo, ali da ne možeš da nosiš. Tako da nam se javilo mnogo, mnogo naših jet set dama koji su bile to veče i rekla pa ovo je fantastično nosivo. To jeste ideja, da u stvari nešto što bismo i Dragana i ja za sebe uzele i u čemu možeš da budeš i na poslovnom sastanku, uveče na koktelu, a boga mi da funkcionišeš i sa klincima ako si u nekom poslu. Za koju priliku? Postoje delovi kolekcije koji su večernji, rađen je taj treći deo specijalno koji je večernji od najboljih materijala, od šantungsvila, obloženih po dragim kamenjima. Postoji, znači, dve trećine kolekcije jesu zaista za svaki dan. Znači, bilo da su u pitanju strašno dobre pantalone koje moram da priznam su najviše uspeha imali, imamo na četiri modela pantalona. Bilo da su u pitanju ti famozni sakoi od tibetanskog kašmira koje stvarno možeš da nosiš skoro 8 meseci godišnje. Isidora, a reci mi da li to može sebi da priušti jedna prosječna Srpkinja? Pa, to je takođe bilo važno. Da, to je takođe bilo važno da smo jako, da kažem, u tom smislu pristupačni, ali ne želim ikak da vređam, ali mislim da neki naši dizajneri preteruju kao da su Armani ili Gucci imaju cijene, što stvarno ne može u Srbiji da prođe, niti je realno. Znači, mi smo stvarno puno uložile u materijale, ali su cijene izuzetno pristupačne, gotovo na našu štetu, ali mislim da se tako mora kad je ovakva situacija da bismo ženama izašli u susret. Ekipu modnog magazina inspirisao je prvi srpski roman o kuvanju. Naša gošća i njena kuma Vesna Radosinović uspele su da spoje ljubav, život, hedonizam, običaje i recepte.
Kada kume kuvaju, pitamo se koja to bolje radi. Vesna je puno vrednija kuvarica i njeni žanrovski spektar širi. Znači, ona stvarno kuva svaki dan, ja ne mogu. Imam toliko obaveza da nekad moja deca završi u restoranu ili im kuma pošalje ovaj ručak. A postoje jela gde je neko od nas bolje. Ali ja uvek volim da kažem da ona je ipak bolja kuvarica. Iako, naravno, postoje žanar u kojem sam ja neprikosnovena, kao što je, recimo, ovaj, libanska ili španska kuhinja. Da li si ovaj, spremna da uđeš u našu kuhinju? O da, ja da očekam. Kakav spoj će Isidora napraviti u našoj kuhinji? E, to ćemo videti. U, šta ovo lepo. Gospodine Fischer, šta spremamo večeras? Večeras spremamo samo sve piletine. Dobro. To vam je tajlansko jedno jelo. Mm. Reci mi, draga, ovi, da li si ti znala za ovaj recept? Ne, ali sam mnogo puta bila na Tajlandu i sad kao da sam već u Bangkoku. Fischer me potpuno vratio u Bangkok. Recept za zaljubljene. Jo, imaš više, zaista toga. Vesna i ja smo jednu celu rubriku podelile upravo recepte kad idu ono, kad su ljudi zaljubljeni, šta da kuvi, ne treba previše se jede, ali opet dobro. Mora da se jede i da se uzima što više povrće, tako da imamo jednu seriju od 10 recepta kad ste friško zaljubljeni, ima kad ono popušta ljubav, mm-hmm. kako da je ponovo vratiš, da je reanimiraš. Ja može jedan ovako brzinski recept iz glave. Šafran je važno da se jede kad je čovjek zaljubljen, tako da evo isto piletina, ali znači s bešamel sosom i šafranom, ovako isto prepečeš ovu kao Fischer piletinu, napraviš bešamel sosu koji dodaš šafran, posle zapečeš sa krompirom u redni, to je fenomenalno. Ja sam domaćica. Kako nam ste evo karapanđa? Čarobno! Svi na Sunshine piletinu. Modi magazin sarađuje sa estetskim hirurgom doktorom Milomirom Gačevićem i poliklinikom Nada Diva. Da li imaš nešto protiv da odemo do njih? I da pripriješ jedno pitanje za doktora Gačević iz estetske hirurgije, ja sam apsolutno sigurna da zaista imaš da ga pitaš. A, doktor Gačević je jedan mojih omiljenih hirurga i uopšte ljudi koje poznajem iz te branše, tako da imam jedno zabavno pitanje. Ok, znači spremne možemo da krenemo. Da, idemo, idemo, idemo. Doktor Gačić je zaista moj omiljeni doktor, moram to da kažem. I sad mene interesuje jedna stvar, doktore. Ja sam radila specijalan broj, sad jedan za putovanje, posvetili smo Brazilu i tamo čujem da je Brazil meka za plastičnu hirurgiju. U čemu je tajna? Zašto je baš Brazil glavni i da li vi radite sve to što rade sad čuveni lekari u Brazilu? Znači, da li može i ovde da se radi u Novom Sadu? Hvala vam što ste došli ovde, jeli u Nadu Divu, dođite i u Adonis, znate vi to, jel tako? Kažem, i lepo je, ja nisam bio do sada u Brazilu, biću, ići ću, mislim, već sledeće godine. Brazil jeste meka u tom smislu što je njihova škola plastične, rekonstruktivne i estetske hirurgije zaista dobra. Tako da je to tačno. Recite mi sad s grudima, šta je najnoviji trend i šta radite ovde?
Taj duel plan, što se kaže, znači pola ispod žlezde, pola ispod mišića, to masovno radimo, to je neki godinu dana, godinu i po. Ja radim i tu submuskularno plasiram, pa narezujem malo mišić da bi malo smanjili bol. Jer kad se radi ispod mišića, moram priznati, bol je malo jači nego iznad, ali ako se nareže ta mišićna fascija, onako malo se nareže, popusti se, mišić malo lepše legne na implant i malo manje boli. To je vrlo, vrlo ovako interesantno i to je nešto novije. I za kraj, velika je frka u državi, svi su se isprepadali oko ovog botoksa nekog. Ajde da nam ovaj čuveni doktor Gačević kaže šta je tu istina, šta je laži, da li naše džetca dame treba da se brinu, šta su ubrizgale? Prvo da vam kažem, kod nas ne rade samo džetce dame, ima dosta to šire. Nema razloga. Ja mislim da nema razloga. Prvo, botoks koji mi radimo je Allerganov, vrlo proveren, ispitan i mislim nema ni jedan razlog. Ja znam i čuo sam da postoje, priča da postoje neki kineski pa neki kolumbijski i tako dalje. Mislim da se kod nas više on ne koristi, možda pre nekoliko godina da se ne koristi. Kod nas je na velika vrata ušao taj Allerganov koji je odličan, švajcarski je i mislim da... Drugo je pitanje na koji se način on i gde se sve ubrizgava. Znači ja tvrdim da mora čovjek poznavati odličnu anatomiju lica, anatomiju pazuha, šaka, jer mi ga često radimo kod hiperhidroza. Kod hiperhidroza, znači pretjeranog znojenja, tu ga čak mnogo radimo. Znači treba poznavati dobru anatomiju, a mislim da su ljekari ti koji bi otprilike trebali to da znaju. Ne verujem da to znaju neki priučeni ili recimo radi se nažalost i u nekim studijima estetskim, radi to i neki drugi koji nisu. Nažalost, da, znači to je problem. Ako se tačno odradi, ako se ubrizga tačno odgovarajuća količina, na tačno odgovarajuće tačke, ja vam garantujem da nema komplikacija. Koliko sme puta to da se ubrizga? Kod toga su razne hipoteze, neko kaže 5-6, neko vidim se rokne i po 40, šta je isto? Odlično ste rekli, Amerikanci bi rekli, ubrizgajte koliko god hoćete puta. Meni se čini da tu nema nekog ograničenja, ali svakog bih ovako neko moje iskustvo posle 3-4 puta odmorio to svoje lice ili već pazuh ili što, odmorio možda neki godinu dana pa ponovio taj rezultat. Ali, znate, ima i to svoje vreme, znate, nekom to treba da lice i čelo je zategnuto možda između 40. i 50. posle 50. ne, što nije tačno, mislim da kad je pitanje estetika, treba, svako vreme ima svoju lepotu, tako da mi se malo uhodavamo i naše dame se malo uhodavaju, vidjet ćemo. I muškarci, čula sam, doktore. Botoks muškarci, 1:1, odmah da vam kažem. 1:1. Hvala vam puno. Mladeži, prošireni kapilari i keratoza mogu da budu veoma neprijatni, ali dobra vest jeste da se to danas vrlo lako i efikasno rešava. Doktor Hanada, ja sam čula da vi imate ovde nešto što inače ne možemo, boga mi, da dobijemo u državnim klinikama, a to je da možemo da skinemo sve probleme koje nam se jave na koži, i keratoze, i papilone, i crvenilo, pa da čujem ja malo šta može. Evo, ako mi već postojimo 16 godina i od početka našeg rada mi se bavimo novom tehnologijom u medicini, a to su laseri. Kao što znate, laseri su ovako u svim domenima uopšte tehnologije popularni, pa kod nas u medicini pogotovo, jer oni su, sem što su novi, imaju stvarno najpovoljnije efekte u ovom slučaju, recimo, na kožne promene. Pa recimo, postoje različiti laseri, znači to su meki laseri koje mi uglavnom koristimo, to su za kožu, znači u dermatologiji, u fizikalnoj medicini, u neurologiji, a ima i hiruških lasera, znači koji koriste hirurzi, plastični hirurzi, neurohirurzi i tako dalje. Sad ćemo ostaviti tu malo priču po strani, da malo popričamo o ovim laserima koje se koriste za ulepšavanje. U suštini to su sve benigne promjene na koži, znači prošireni kapilari, crvenilo na koži, one sunčeve pegice, staračke flekice na rukama, na licu, znači na fotoeksponiranim delovima tela praktično imamo te solarni lentigo i različite
razne hiperpigmentacije, kapilare proširene i isto tako već kasnije malo i keratozice, one viseće bradavice recimo na vratu, na ispod pazuha i tako dalje. Znači sve te promjene, kao i mladeže naravno, mi sve moramo prvo da pregledamo, znači dolaze pacijenti kod dermatologa, pregleda se i nakon toga određujemo kakva terapija je za tog pacijenta najbolja. Kažem, uglavnom mi to radimo laserima, radiotalasima, nekad mora i hiruški znači nešto da se uradi. Draga moja, pretpostavljam da voliš da šopinguješ. Ja obožavam, pa znaš da sam napisala Bibliju za kupoholičarke, to je već terapija, mislim, zaista. Danas ćemo obići dve prodavnice, jedna je prodavnica nakita bižuterija, a druga je zlatara. Za bižuteriju kažu da je praktična i da je pristupačna svakoj ženi, a za zlato da je to za ovako malo prefinjenije dame i zlato nije jeftino. I naravno ne može se koristiti baš u svakoj prilici. Isidora, mene interesuje i gledalce kako ćeš ti danas se snaći u ovom našem šopingu. I ajmo prvo u ovu prodavnicu bižuterije u Fancy Grill. Ovde je veliki izbor, pa da vidimo šta ćeš ti odabrati. Da li koristiš bižuteriju? Pa da, ređe nego zlato, ali stvarno ima fantastične bižuterije danas, tako da svaka žena od stila mora da ima i jednu i drugu. Vidim da ovo predivan izlog, stvarno mi se dopada kao da smo u Parizu i Londonu, što Novi Sad i jesu. Idemo. Naše domaćini su došli iz Ukrajine. Kakva divna zemlja, bila sam nekoliko puta. Sad shvatam zašto je tako uređeno, prelepo. Da. Sami izrađuju nakit, u stvari veći deo nakita sami izrađuju, koliko sam ja upoznata, i zaista imaju veliki izbor. Šta biramo? Minđuše, ogrlice, narukvice? Ajde, daj mi malo da pogledam, a? Tek sam ušla. Da, ja te spopala. Pronašla si joj, da? Potpuno čarobno, evo imam sad za dan promociju mog jubilarnog VIP tripa sa brazilskom ambasadom i veruj mi, ovo ću crnu večernu haljinu odmah da stavim. Ok, sad imamo, biramo zlat. Hajmo. Da li se sećaš mora da se sećaš, svaka žena se seća, najskuplje stvari koje si kupila, mislim na nakit. To je jedna trapson, takozvana ogrlica i minđuš, to je posebno 22 karatno zlato koje imaš u Turskoj da kupiš u Istanbulu. I nedavno sam bila u Istanbulu i šokirala sam se, jer je to sada 5 puta skuplje. I onda me te čovek zezo, kaže, vi ste sada bogati. Ja rekao, da, ali kad bi došla prodajemo zlato, opet bi ispalo isto. Ali volim strašno zlato, volim zlatni suk u Dubaju, tamo ima mnogo lepih stvari. Nešto toga sam nasledila, nažalost su mi opljačkali svo porodično zlato, pa onda ja sad pomalo kupujem, znaš, ponovo. Da, a da li belo ili žuto zlato, i jako mi je bitan tvoj izbor kamena, dragog kamena? Više volim žuto zlato, to mi je energija sunca i ja kao strelac volim, strašno mi prija, puni me energijom. A što se tiče kamenja, ja sam ti se puno bavila tim, imam čak jednu knjigu o tome, Ljubav u Bejrutu, baš koji kamen kad da nosiš. Naprimer, rubin je ljubavni kamen, to može svako da nosi. Međutim, smaragd i safir su joj teško kamenje. To moraju jake ličnosti u određenim situacijama. I da kažemo ovim gledalcima da ako naslede nešto, da uvek stave taj nakit u so, da se energetski očisti. Znaš onu priču da može i loše stvari da se prenose preko nakita.
Idemo u Zlataru Sezam i tamo ćemo nastaviti priču. Divno, hajmo. Najviše volim dijamante, to su mi najbolji drugovi. Devojke vole dijamante, samo su oni večiti. Najskuplja stvar ovde? Najskuplja stvar trenutno naš radnji koja se nalazi je sava ogrlica, kombinacija belo-žuto-zlato, karataže 14 karata, cena je negde oko 330.000. Pa to je sitnica za... Pa slušaj, nije, boga mi, zlato skočilo, vidim, putujem, stvarno su cene skočile, jako vam je ovaj lepa ponuda i mogu da kažem da je zlato večno. Sluši, krpice odlaze, a ovo ako si u nevolji, možeš to zlato uvek i da prodaš. Vidim da imate otkup zlata ovde, tako da to ti je, razumeš. Muž, ako te zezne, ne možeš posle da ga unovčiš, a zlato možeš. To jeste. Da li postoje neke prilike posebne kada se nosi zlato nakit ili neka pravila? Pa postoje, naravno, postoje ogrlice koje su samo za veče. Ja imam nekoliko lepih komada koje možeš svaki dan da nosiš. Ja maltiški krst sa dijamantima koju sam dobila jednog maltiškog viteza. I volim zlatni sat, jedan vintage za veče. Ali imam jako lepe sa krfa i iz Dubaja ogrlice koje su baš večernje za posebne prilike. Ali mnogo volim zlato. Bolje se osjećaš, stvarno primaš tu energiju. Da vidimo ovu najskuplju stvar, da vide i gledaoci. Eto je ta najskuplja ogrlica. Ma može, kako da ne, ovo je. A inače volim i zlatne prstenje, mogu ti kažem, dosta ga nosim, stvarno. Evo me, sad već sam, vidiš, vredim više. Mi smo se već dogovorile, Isidora će uzeti naravno ovu ogrlicu od 300.000 dinara, a ja ću sebi već nekako pronaći neki prstenčić za 300 evrića. Sledeća lokacija, Hotel President, tamo nas čekaju naši gosti. Ulaskom u 21. vek život nam se promenio. Čoveku su nametnuti novi životni standardi, a samim tim i ljudska svest se menja. Nađite vremena za sebe i bavite se sobom. Upoznaćemo vas sa jednom od metoda, homeopatija. Svi je pominju, svi je hvali, u stvari malo nas zna šta je to zapravo. I meni interesuje, pošto smo svi pod stresom, neko je zbog love, neko je zbog braka, ljubavi, raznih stvari. Znači, šta i kako homeopatija nam daje odgovor u stvari kad imamo problem sa stresom. Ja bi se tu sa vama složila, ne samo da je nekome problem zbog novca, nekome bračni, nekome školski, nego većina ljudi ima sve to zajedno. Tako da je to jedno kumulativno dejstvo stresa na čoveka. E sad, da li vremenom naši prohtevi su veći, naše želje su veće, nismo prosto u harmoniji sami sa sobom, mnogo bi hteli, nismo uvek to u stanju i tako u suštini dolazi do stresa. Jer nismo u harmoniji sami sa sobom i nismo na neki način uravnoteženi sa svojim mogućnostima i sa svojim željama. U tom pogledu ono što homeopatija radi i obično, eto ja volim bar tako da kažem, jeste da vraća čoveka samom sebi. Odnosno, kada dođete na homeopatski razgovor, najpre mnogo više vremena ćete provesti sa homeopatom u jednom potpuno opuštenom razgovoru gde se neće samo pričati o tom gorućem problemu koji čovek ima, da li je neko u stresu, da li nekog boli glava, da li neko ima prosto neku upalu koju ne može da reši, nego prevashodno radimo tako, takozvanim holističkim sistemom. To je da čoveka posmatramo kao celinu. Ono što nju izdvaja ili što je čini kao dobrom metodom za lečenje ljudi generalno, jeste to što je neškodljiva. To smo malo pričali pre ovog razgovora, što je mene u početku oduševilo. S druge strane, stimuliše sve te snage organizma koje svi mi imamo u sebi, a često ih zaboravljamo, i u nekom smislu malo osvešćuje gde to grešimo,
šta ne radimo dobro, koje su nam slabe tačke, tako da samim tim razgovorom i u stvari samim homeopatskim lekom mislim da svako ko dođe na homeopatsko lečenje može samo da dobije i da samo na neki način u svom razvoju napravi jedan mali iskorak i u zdravlju i u svesti. Sasvim smo sigurni da svaka od vas ima neki tajni recept kako da izgleda lepo i sveže. Bilo da ste ga pročitali ili dobili od prijateljice, ali takvih recepata nikad dosta. Naročito ako sve rešavate na jednom mestu. Lepa i negovana kosa je posebno važna svakoj ženi. Dolazi zimski period, ja to nekako uspijem da hendlujem sa šeširima i čuvarama, ali kako negovati kosu? Kako da održavamo, koliko zapravo treba da peremo, koje preparate da stavljamo i šta je u trendu? Nego kosa se zasniva, znači, uvek. Da je nebitno da li je to zima ili leto, kosi je potrebna nega uvek. Nebitno da li je to plava, crna, da li je tretirana ili nije. Uvek je potrebno negovati, šišati redovno, koristiti neke, raditi neke tretmane na njoj i farbati. E sad, što se trenda tiče, pa u trendu su neki raznorazni pramenovi u svim bojama. Crvena je recimo baš u trendu ove sezone. E sad, baš ne možemo svakome da nametnemo taj trend, jer neko voli plavo, neko voli crno, neko voli pramenove. Svako ima neki svoj ukus i tako da ne možemo reći ni da je kratka kosa u modi, ni duga, svako nešto voli. Pa, ali mi se eto trudimo da ispoštujemo svačije želje i da se da svakome bude lepo to što želi. Žene vole da putuju i istražuju, a koja im je omiljena hotelska usluga? Da ne bi nagađali, pogledajmo prilog. Evo, nas tri smo se lepo šteknule na ovom bazenu, zatvorenom, mada Hotel President gore ima jedan otvoren bazen, ali hladno nam je. I sada, Ivona, da ja vas pitam, recite mi, molim vas, usluge koje žene najčešće traže u hotelu? Dame se uglavnom masiraju. To je nešto što ih jednostavno opušta, relaksira i u kombinaciji sa bazenom, jer je temperatura 33 stepena, nakon masaže prije da se opuste i da otplivaju, eventualno džakuzi. Kompletne usluge, žene su nekako ipak veći hedonisti od muškaraca, samim tim koriste sve usluge koje prezident pruža. A muškarci su nekako više zainteresovani za teretanu. Dobro, koliko ste vi spremni da udovoljite vašem gostu? Ovo je hotel sa 5 zvezdica, samim tim usluga je vrhunska i u skladu je sa tim zvezdicama, tako da je gost najbitniji, uvek je na prvom mestu i sve njegove želje naravno ispunjavamo onako kako oni žele. Ivona, vi možete malo i da se pohvalite. Da, Hotel President je ove godine dobio laskavu titulu, odnosno proglašen je za najbolji biznis hotel u Srbiji. To je za nas jako bitna nagrada jer je to i naša ciljna grupa. Dosta poslovnih ljudi, kako iz naše zemlje, tako i iz inostranstva, upravo koristi usluge President hotela i samim tim koristi usluge ovog predivnog wellness and spa centra nakon napornog radnog dana. Tako da je za nas biti najbolji biznis hotel u Srbiji jako bitna titula. Pokazali smo u stvari da je to tako od početka. E, dobro. Naša gošća voli da putuje, obišla je razna egzotična mesta, pretpostavljam spavala u raznim hotelima i mislim da ona negde kompetentna da da svoju ocenu za Hotel President i da nam naravno otkrije šta misliš, Isidora, koje usluge žene zaista najviše traže u hotelu? Moram da kažem da sam ja toliko pozitivno šokirana i oduševljena. Ja sam pre obično išla u Veneciju i Trst kad poželim ovakav luksuz, međutim od sad sam ovde. Ja sam oduševljena. Ovakav bazen i
spa je stvarno, evo, ceo svet sam obišla nekoliko puta, ne jedan put i moram da kažem da Novosađani su blaženi što ovo imaju, a pošto i meni blizu, evo mene brzo. Tako da svi komplimenti. Evo, ekskluzivno da otkrim da inače spremam knjigu o najboljim i najlepšim hotelima sveta i da ću vas uvrstiti. Jedino sa našeg prostora, zaista, gde su mnogi hoteli, gde su cedele velike zvezde. Šta žene najčešće traže, ne znam, to ćeš ti da mi otkriš, ali ja znam da uvek pitam ako idem u neku zemlju, da li hotel ima dobar bazen i spa, ili posle obilaska galerija, raznih hramova, sastanaka, ako nemam bazen i džakuzi, nije mi uopšte do odmora. A sad ćeš ti da mi otkriš šta žene traže. Statistički podaci kažu da žene od usluga najviše traže kaficu, odnosno room service. Ja bih se složila sa Ljiljom, dosta su zahtevne, ali mi smo tu naravno i definitivno si u pravu, moram da priznam da si u pravu. Uz masažu, opet ponavljam, masaža je ipak nekako nešto što statistički posmatrano žene u hotelu Prezidenta najviše koristile, tako da ovaj. Ali složit ćete, mi to i zaslužujemo, najbolje. Znaš šta, kažu da svaki čovek dobija ono u životu što veruje da zaslužuje. Tako da mi zaslužujemo ovako dobar hotel.